bori se za pravdu san. Crni vitez tu je da sačuva ovaj grad. Sloboda za sve mu je cilj, da od zlih vladara on narod oslobodi. Zove se Zoro, Zoro, zove se Zoro, Zoro. Zoro! Povratak Zoroa. Bernardo Velasquez udalji se od sinjorite. Izvini, prijatelju, ali ova lepotica je moja. Hej! Izvini, ali sinjorita Pomoranđa mi je rekla da bi volela da je pojedem. Opet? Ajde, samo ćeš da se povrediš. Kopno! Kopno na vidiku! Kalifornija! Bernardo, osjećaš li miris? Ovo je vazduh naše domovine. Da, Bernardo, 5 godina. 5 dugih godina od kako smo otišli za Španiju. Deluje tako dugo. Brzo, uzmimo svoje stvari. Jedva čekam da opet vidim Ines. Zabrinuo sam se zbog njenih pisama. Nešto se strašno dešava u Kaliforniji. Sva ta hapšenja nevinih i osiromašenje dobrih ljudi. Opisala je novog guvernera kao nesposobnog, gramzivog i koristoljubivog. A izgleda da ne voli ni novog kapetana. Da, hoću da se borim. Ali to je 1:100 i završili bismo u zatvoru ili još gore. Inače, osim svečanog mača, ne treba da nosim sve ove skupe mačeve pred svima. A? Bernardo, od sada moram da izgledam kao nevešt mačevalac. Više ne volim oružje. Zanimaju me samo knjige. A ti pravit ćeš se da si gluv. Vidjet ćeš. Ljudi će razgovarati pred tobom i sigurno ćemo saznati mnogo zanimljivih stvari. Ovo su samo velike zlatne činije. Danas se suočavamo sa novim izazovom. Komad vam je 2 pezosa. Ines! Oče! Diego! Viši si od mene. A ti si, sestrice, postala prava lepotica. Wow! Diego! Oče, drago mi je što te opet vidim. I šta si naučio na Kraljevskoj akademiji za 5 godina? Sada si pametniji nego kada si otišao, nadam se. Oče, imam loše vesti. Tokom poslednje kraljevske proslave, Bernardo je stajao suviše blizu topa i od tada on je gluv. Kako strašna priča. O, Bernardo, jadni Bernardo. Kakva nesreća. Ali mi je drago što si se vratio. Vidjet ćeš, prilagodit ćemo ti se. Pažljivo. Izvinite. Nesposobnjakoviću! Gledaj kuda ideš! Požurite mi tamo! Hajde! Naredniče Garcia! Da, kapetane. Ova gomila besposličara spava! I šta čekaš? Probudi ih! Jel hoćeš da ovo traje do sutra? To će ih naučiti da se ne bune protiv poreza. Da, čuli ste kapetana. Nazad na posao. Hajde, brzo. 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 Smiri se. Budi dobar ko. Pomoće. Ne sam da plivam.
Garcia. Tupane. Don Alejandro. Signorita, prijetno sam iznenađen što vas vidim. Diego, sine, ovo je kapetan Monasterio iz garnizona u Los Angelesu. A ovo je Bernardo Velasquez, kapetane. Sin mog bivšeg poslužitelja na imanju. Vratili smo se iz Barcelone sa školovanja. Zaista? I vas dvojica želite da promenite svet kao svi studenti? Ja? Ne, nisam zainteresovan za politiku. Ali ako želite da razgovaramo o poeziji ili filozofiji, vaš sam čovek. Oprostite mom prijatelju, on je gluv. Razume jezik znakova, ali ništa više. Nemam vremena za ovakve besmislice. Moje ordenje. Hej! Moram da krenem. Nažalost, zbog moje vojničke dužnosti bit ćete lišeni mog prisustva, signorita Ines. To je bilo smešno, Bernardo. Okupite se! U Los Angeles! Brzim korakom! Da, kapetane. No, odmah, kapetane. Nesrećni ste! Trebalo je da platite porez! Hajdemo, svi. Jadna moja leđa. Kada stižemo u luku Los Angelesa? 4 dana puta su mi bila neizdrživa. Diego, da li bi radije pešačio i spavao pod vedrim nebom kao oni nesrećni seljaci? Diego, molim te. Kada smo bili mali, voleli smo da spavamo napolju, jel da? Ali šta to govoriš? Monasterio je surov, iskorišćava seljake i vlada celom oblasti. Znam. Mogao bih da razgovaram sa kapetanom o odličnoj knjizi koju sam pročitao moći. Princ od Machiavellija. Diego, dela su glasnija od reči. Hajde, zar vas dvojica niste dobili moje pismo? Da, jesmo. Ali ne volim sukob. Suviše je dosadan. Znam. Treba da pozovemo kapetana Monasterija u hacijendu. Da mu objasnimo da nasilje nije rešenje. Sigurno će razumeti i osloboditi seljake. Stanite, molim vas. U ime guvernera, Don Estebana Parasola, predstavnika njegovog visočanstva u Kaliforniji, svi koji nisu platili porez su osuđeni na zatvor. Dok njihove porodice ne otplate dug. Naredniče Garcia, odmah! Da, gospodine kapetane. Da li i dalje misliš da samo treba da lepo zamolimo kapetana? Kapetane, ovi novi porezi su nepošteni i van pameti. Ko od ovih skromnih ljudi može da ih plati? Pokažite malo milosti. Molim vas, oslobodite ove dobre ljude. To nije u redu. Šta se dešava? Don Alejandro de la Vega. Poreze je odredio guverner u Montereju. I svi moraju da plate. Da. E pa, onda guverner greši. Don Parasol je poverenik našeg kralja. Svi smo dužni da mu budemo poslušni. Čak i ti. Ne zaboravi to. Da, ne zaboravite to. Oče, kapetan je u pravu. Bolje da ne nerviramo guvernera. Naprotiv, večeras idem u Monterey da kažem Don Parasolu šta mislim u vezi sa ovim. Diego, prestani. Šta? Najzad kod kuće. Tako je dobro doći kući. Don Diego, dobrodošli kući. Hvala ti, prijatelju.
Marija, ovo je sigurno najbolja supa na svetu. Izvini, Dona Marija. O, dečice, nedostajali ste mi. O, dalje ruke. Ovo je za večeru. Ako je sad probate, ništa neće ostati. Izlazite iz kuhinje, kradljivci. O, nebesa! Morate sa mnom do zatvora. Hajde bar da odnesemo večeru nesrećnim seljacima. Voleo bih, ali sam suviše iscrpljen od putovanja. Sutra? U redu? Kako si toliko sebičan? Hajde, ustani! Ovo mi se ne sviđa, Ines. Ne izazivaj vojnike. Marija, ne mogu da sedim i ne radim ništa dok nevini stradaju pod čizmom zlog kapetana. Kaplare Gonzales, Da, naredniče. idi obiđi zatvorenike. Ja moram da izađem. O, obilazio sam ih celo popodne. Red je na vas, naredniče. Da, ali ja sam tvoj nadređeni i ja ti kažem da moraš da ih obiđeš, zato što ja moram da idem i razmislim šta da radimo, jer je pobuna, zato što nisu dobili ni hranu ni vodu. A kuda vi idete? U krčmu, naravno, da pitam za sutrašnji jelovnik. Eto tako. Naredniče Garcia, Da, kapetane, zašto zatvorenici spavaju na plastu sena? Ovo nije hotel? Imate 5 minuta da iznesete pale iz ćelija i date ih konjima. Dobro veče, kapetane. Ovi zatvorenici su sigurno teret za vojsku, pa sam vam donela hranu za njih. Molim vas, vode. Mnogo mi je žao, signorita La Vega. Zatvorenici su već večerali i ne žele ništa više. Hej, uhapsite ga i stavite ga u zatvor sa ostalima. Tako će naučiti. mislim, razumem. Daja ruke, vojnici! Pustite ga! Zabranjujem vam da ga uhapsite! Izgleda da se lepo zabavljate. Gospodo, da li bih mogao da vam se pridružim? Šta to treba da znači? Ko si ti? Ja sam Zoro. I ovde sam da bih vratio pravdu u Los Angeles. Gradu je očigledno potrebna. I za početak, oslobodit ću vaše zatvorenike. Šta? Bacite ovog lakrdijaša u zatvor. Znate onu izreku, što više to bolje. Garcia. Vojnici, uzmite oružje. Napadnuti smo. Da, kapetane. Eno ga, tamo je. Hvatajte ga. Hajde, hajde. Hvala. Moji ključevi. I pazite se osa. Uhvatite ga. Juhu! Vi ste gomila nesposobnjakovića. Beskoristi ste. Vi ste sramota za vojsku. Ovde sam. Ne, tu, tamo. Slušaj, pokušavam da ti pomognem. Ali ako se ne potrudiš, neće uspeti. Tupani!
Daj mi to! Garcia, pusti čoveče, pusti! Da, gospodine kapetane. Bežite, brzo! Sakajte se u brdima i podnesite hranu. Gospodo, da li stvarno želite da se borim sa svima vama samo bičem? U redu. Kapetane Monasterio, nešto strašno se dogodilo. Svi zatvorenici su pobegli. Kako? Niko nije pazio na ćelije? Garcia, Gonzalez, zbog ovoga ćete ostati bez plate. Ne, opet. U redu, predajem se. A možda i ne. Vidi ti to, Gonzaleze. On je veoma dobar. Ti ostani za mene, kaplare. Kapetane! Pogledajte, uhvatio sam Zoroa. Ja sam tvoj narednik. Ja sam predvodio ovo hapšenje. Da li ste sigurni, gospodo? Zato što ne vidim lisice na rukama. Uhapsite ga! Uzmite konje! Brzo! I opuštaš nitkove. Naišao si na sebi ravnog. A, da, upamti moje ime. Garcia! Narednik Garcia! Moj mač! Oj! Ne, molim te. Ovo je za tebe, naredniče. Sklonite se! Skloni se! Brzo, tornado! Brzo! Živeo Zoro! Živeo Zoro! Prokleti Zoro! Srešćemo se opet! Doviđenja, kapetane! Odakle je taj čovek stigao? Sve se dogodilo tako brzo. Diego, slušaj, bilo je sjajno. Otišli smo u zatvor i kapetan je hteo da uhapsi Bernarda. A onda je došao čovek. Imao je masku. Rekao je da se zove Zoro. Borio se sam protiv... Diego, probudi se. Uzalud. Diego nije bio ovakav pre odlaska u Španiju. Postao je lenjivac kome nije ni do čega. Kakva šteta. Uopšte ga ne prepoznajem. Pisala sam mu da dođe da nam pomogne. Ali on samo spava po ceo dan. Poželim da ga vratim na brod. Stvarno je šteta. Ali vidi mene. Samo govorim. A ti me ne čuješ. O, Bernardo, šta će biti sa nama? Zoro! Ni korak dalje, gospodine. Ili ćeš sutra imati glavobolju. Neću se ustručavati da razbijem ovu vazu o tvoju glavu. Ko si ti i šta radiš u našoj kući? Ne sjećam se da sam te pozvala unutra. I uz to, kako uopšte znaš za ovaj prolaz? Diego?
Najveći nije mi ni do čega koji se ikada vratio iz Španije. Lično. Na usluzi, moja draga sestro. Šta? Znači od početka si se šalio sa mnom? Da. Samo si igrao ulogu. A šta je sa tobom, Bernardo? Jesi li ti stvarno gluv ili... Ah! Ne znam koga ću prvo da udarim! Ines, slušaj, objasnit ću ti. Kako ste se samo uplašili? Diego, Bernardo, najzad ste kod kuće. Dođite. Čekaj, Seko, ugušit ćeš nas. Sada nije vreme, treba da spavam. Za Minimax produkcija Studio.